Ćao svima. Ćao svima, sad ćemo da napravimo. Mogu da ga dovedem bilo kada, ali mogu i kasnije ako hoćeš do 9 jer oni nešto da bi... Mila, šta to nema pojma, ja. Nemoj tako. Da ja mogu nešto napišem. Ajde. Može, ali igraju se lepo. Šta je kod? To hoću da kažem. Znaš, lepo se igraju i dobro. Za sad je sve okej, ajde zvati ja tu i neki da te zove. Ne, ja bi ga doveo. Ok. Ne, Ok. sve spojno. Marko, ok. Da. Ok. I invite kod. Ajde. Nemam invite kod. Create server. Čekaj, što niste? Ilija, što? Ne stavi Marko. Ajde. Ne stavi Marko. Ne. Nemam. Šta je, ajde, create. The admin name is our... moraš Marko onda. Invite kod se zove O, Š, A, I, Toš. Ne može razmak nikad. Pa nisam razmak. Invite kod je može... Ne, pa to... Joj bože, a ćeš ja napravim? Ne, zvat će se I, K, O, Mako. Se, Ku, La, Miko Sekula. To mi je password. Admin name. Morat ću... Pa ne, jedno ima dve opcije. M, I, K, O. Jedno ima dve opcije. Mila ili Ilija. Ali? Ne, sad ti kucaš da neki. Ako nešto treba, Ilija, neka pozove Mila. Čekaj, Miko, kako se zove? Kako je? Nešto njima treba... Mikos Sekula. S, Pa ne, jedino mogu Mila ili Ilija. ne. Ilija, pođi da zatvoriš vrata za mnom. Dobro, Niko ne. ne uči. Ne možeš, moraš Milo. Čuješ, Ilija, ako nešto treba Mili, kaži nek me pozove. Niko... Idem do sada. Sad ću Marko zraditi. A ja ću Marka da odbacim posle. Kad? Pa kasnije, sad bi mi dobro. Tako? Za sat vremena, otprilike. Marko, ajde uđi u moj server, okej? Kako se zove? Samo malo. Sad ću. Nema password. Nema password. Koji ti je kod? I U, D, Z. je li to sve? Je li to sve? Čekaj, O. A invite kod? Da, to je invite kod. Ja sam te pitao za password. Nema password. Trebaš da imaš password. Ja nemam. No je stvarno sad iznervirao. Bože, to je glupo, to je laž. Znam. To ti onda oduzmeš to. Treba pin. Što? Ilija, koji ti je password?
Nema. Čekaj, izbrisat ću. Pa ću novo, okej. Da. Ja ću... Ili? Znači, napravimo ovdje neko naše selo. Zašto ste ovako rastavili kuću? Marko, dođi, ovdje, Ilija, gde si ti? ovdje. Pa za gde je sebe, ovde? Za sebe. Ovdje napravimo neko naše selo. Pa gde ti je selo? Gde je ono selo? Uključi render distance. Ne, napravit ćemo. Tamo je selo, ali mi ćemo napraviti naš, okej. Bundeva. Znamo čemu se sad priča. Ovdje ki, nemoj dolaziti. Gde si ti? Alo bre, gde je odlete? To znači ovo. Šta? Kako da upalim film? Moraš na call. Ili na wood. Moraš. Daj pa. Čekaj samo. Ne, samo moraš na vodu. Lijepo. Ovo znači rat. Marko, ti latiš. Ja mrzim tradera, ti? Ja. U času 2 jabuke, ovo se da ubacimo u lavu, ako imaš. Ja sam se spada. A s tebi sviđa multitask? Pa da. Ja nemam Minecraft. Znači da im izvodim sve testove. Pazi dobro. Ne pljačkom da ti rastrati. Vidi. Letim. Ja ih pljačkam. Pljačka! Bacit ću vam jabuke. Bobo, ako niste znali. U lavu. A hoćete to? Evo me. Da im zapalim tvrđavu. Ne možeš to. A da, imaš tu wood. Ne, imaš wood. Znam. Gdje si tu? Ajde. Ja dolazim. Neće stavim lavu na wood. Lava na wood. Ima campfire možda, ako nisam znao. I tako ja ću stavim i lava. Lava. Ne. Gle. Što sam zakupala, bre? Lava is bad, right? Ne, nije bad. Ovo je najbolja stvar. Stavio lavu i napravila mi je stone slab. Nije kopam da je. Malo to, ne? Ja kopam straight down. Dođi kod mene. Ja kopam straight down. Tačina. Ali vidite tebe tu. Pa dobro, nisam, ja vidiš. Daj. Nisam ja tu. Vidim, gdje si ti? Bože, ti si pored mene, ja ću ti iskopam malo. Jesi imam lavu. Lava. Sklanjam lavu, glupa. Lava minder. No, idem.
Вони ж 10. Не, беком не долали. Ова креатив. Да. Але не було. Де? Мекко, ну ж 10. Ще ти зніми з руки. Не. Я їду. Ілія. Чао. Чао. Я там мразим. За що? За то, что ты составил лаву. Копаємо доле. Само, uzmem Diamond Pickaxe, to će jako dobro ako nam kopane. Jedan Diamond Pickaxe. Чакай, я чув взяти. Не даруй. Не почему не давай тоже. Я чув взяти Емералд. Emerald je gore od ovog. Bolje je ovaj Diamond. Sad ja kopam streda. Mini miner. Sad sam dobio mini miner. Cool. Ajde više dolazi samo kod mene. A klikni da ga živi ovo. Ubrzat ćeš se. Konačno. Blizu smo bedrock. Ovo je kao da imaš haste. Kopa jako brzo. Cave sam našao. Ne. Uskoro ćemo naći bedrock. Dolaziš ti kod mene? Samo nemoj da kopaš. Koliko nam treba da dođemo do bedrocka? Našao sam pećinu. Uzimam torč. Dođi kod mene. Torč. Okej. Tu. Gore. Baš je dobro, ali dole. Ću da vidim. Našla sam Void. Void. Kako stoji Void? Gdje ti je Void? To nije Void, Bože. Ajde, uzmi bakt. Nemam bakte. Ništa. Nije to Void. Ovdje imam. Bože, kopao sam gravel. Dolazimo do... Moramo da nađemo grupi bedrock. Mila, ti znaš koliko smo mi duboko i ne možemo da nađemo bedrock? Gdje ideš ti, Marko? Možda zovem minimajnek kao ja. Pa ćemo duplo brže sa 2 diamond pickaxe. Mi ultraminujemo jedan blok. Što ti imaš minimap? Stavljam nije torč ovdje. Izvini. Okej. Tu. Ne, to je grevo. Dalje stavljam tak čaka, ne postajem mrač. Evo, kopaš torč. Koliko nam ovdje dugo treba? Možda ne po 110, možda sad ovo traje do
malo samo. Uzmi fast speed potion. Gde si ti? Pa idemo u Buda, dođi. Pa ćemo izaći u cave, sećaš se? Izgleda kad izaš dole. Ne, vidimo potoče. Da smo blizu mi. Šta? Dakle tu vodu? Ne znam. Što si ti to? To je Herobrine. To si, da. 100%. Ovo ga vidio sam neko bijelo svetlo gore. Admine, Ja sam vidio neko bijelo svetlo. kako si to čučnuo? Nisam čučila, bože. Pa kako to radiš? Šta? Skeleton! Ćao, Skelly boy. Evo ga, Skelly boy. Gledaj, Skelly boy. Puška smiješan Udarit ću ga. Udari Pucaj ga. me! Piu! Pucaj me. Ali maši. Kako spavaju dobe? Piu! Snajpovat će nas. Ovo skeleton na snajper. Marko, gdje si? Marko, gdje si? Marko, gdje si nestao? Kopam do gore. Kako, gdje? Tu si. Što si dobio? Level Pickaxe 2. Sugata level 2. Cool. Evo, našla sam. Jesam izgubljen. Ne, znači ovdje ovako. Sada ću ti dobiti ovo. Ne znam gdje ću da izađem, ali dobro. Barem da izađem. Pa. Gdje si ti 154? No, gdje si ti tek? Tu si već. I ja brzo ovo idem, gle. Ja. Grevo si stigla. Dobre. Sand! Ja sam 96. Aj, blago sa tebi, sačekaj me. Okej, gore. Vidio si moje ime? Solo Ani. Došao si. Evo, ja sam kod sela. Stani. Mrš. Sačekaj me, Marko. Što sam ga udaraš sa picom? Moji su da je ovaj level 2. No, ubio sam ga. Sačekaj me, Marko. Marko, sačekaj me. Zapalili smo Vidim tvoj... njihov svijet. Što se desilo to? Pa 10. Kopaj. Gdje je red sand? Bože. Ne, trebaš ovo dođe. Ćao ljudi, ovo je samo bio eksperiment i Ako ste nas čekali... prestat ću da radimo. Ako ste nas čekali, izvinjamo se. Ja sam... uskoro dolazim. Čao. Ja sam Y... Peace.